I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu, nova Weekend Liga nagrade, ovaj put, ne znam kada je bilo posljednji put, to jest nisam ni igrao u zadnje vreme uopšte dve Weekend Lige, znači na mainu i na RTG-u, sad sam igrao dve, na obe smo završili rank 1, 19-1 smo bili na obe, tako da dva puta rank 1 nagrade, a na RTG-u, ovdje ćemo vidjeti što imamo od pekova, mislim da nemamo puno, a na RTG-u imamo ljude i oni standardno kao u posljednjih par nedelja 85 plus puta 10 pekova, imamo nekoliko tih pekova i imamo one pekove iz tokena Summer Swaps 2 fodder pekovi, kako god se zovu, to otvaramo ono 85 plus, 83 plus i mislim da, ili 85, 84 plus i 82 plus puta 25, mislim da za te pekove imam. A pre toga, evo nas ovdje na mainu, da vidimo šta ovdje možemo da pekujemo. Kaže veće, ljudi, sam kraj igrice, još mjesec dana je ostalo. Ne znam da li ima još 2, 3, 4 Weekend Lige. Ajde da vidimo, ne znam ovdje, šta može da nam upadne, osim fodera, a da ćemo koristiti. Eto, probao bi još ono Cristiano Ronaldo, shapeshifter, iako znam šta da očekujemo od njega, koja je verovatnoća da ćemo ga dobiti. Verovatno malo, evo ovaj Fofana, na primjer, njega nisam viđao često u ovim pikovima. Kao ni Kimiha, iskreno, on je bar veliki foder, ako ništa. Da vidimo ovdje, klasika, Noel El-Sharavi. El-Sharavi je možda malo teže pekovat nego Noera, pa ćemo uzeti njega. Mislim, što se tiče ratinga, standardno, ali za rank 1 ljudi, realno, prilično tanko. Kako god, idemo ovdje na pekove. Šta ovdje imamo? Rare Electrum Players pek. Ajde da vidimo. Odmah, ide Toc, Francuz, golman Lafont, jel? Da, Lafont, dobro, sreće ga sad nisam uzeo iz ovog pikova, pošto golmane dele haos, ali naravno prihvatamo svaki foder. Rare players pack, iskreno očekujemo specijalni walkout u svakom od ovih pekova, ma da, ide Toc, Francuz, golman, ne, dobro je, sreće ljudi, neko dva peka da nisam otvorio. Da mi da dva duplikata, to bi bio haos, ali nema veze, u stvari, pošto su tradeable onda i nije toliko bitno. Ajmo dva ultimeta. Tamo na RTG-u ljudi, inače, kad god budemo imali neke duplikate i to radit ću između, naravno vi to nećete vidjeti, ali radit ću Dembele, a pošto sam uradio tamo, to je nevjerojatno, znači nisam radio u skorije vrijeme one neke ikone i to, pa sam imao neki foder, ali sam napravio sa foderom i Griezmana, koji sam imao u klubu, i Griezmana, i Sainta, i Varana. I još one sve prethodne igrače, futiz, sve one jače sam radio. Plus sam krenuo da radim Dembelea, tako da, ali evo ljudi, ovo je za Ultimate Pack. Ovo je skroz korektno za Ultimate Pack. Tako da, stvarno ono, što se toga tiče, imat ćemo sad prejaku ekipu za RTG. Tamo ćemo, evo ga ovdje, sad nam ne da toca, ali šta je ovo, Ginter, ja mislim. Da, Gintera sam, ovog sam se nagledao, haos. Tako da ćemo, planiramo sad jednu od najjačih ekipa na RTG-u da imamo za ovaj sad vikend što dolazi. Dobijamo još nešto, ništa specijalno. I ajmo na ovaj pack. Znači, zbog ovog packa se igra Weekend Liga, ali nema smisla. Do sad nije imao smisla ovaj pack. Treba da stave bukvalno 94 plus pa i da se nadamo nečemu. Evo ga, shapeshifter, Nemac CF sa ne. Dobro, 96-ica sa ne, mislim da ne ide ni jedna kartica, ni za šta. Svi su bukvalno foder cena, da, nekih 40.000 možda, ovi ni za šta ne idu, a njega ćemo transfer listu, ove ćemo u klub. To je to ljudi što se tiče main accounta, idemo sad na RTG. Evo nas na RTG-u, ajde vidimo ljudi ovdje. Isto smo, kažem, završili rank 1, da vidimo prvo te pikove, imamo opet ovdje neke ove slabije pekove. Neki ćemo i otvoriti ljudi, pošto stvarno, manje više u svakom peku ubace neku specijalnu karticu. Ajde vidimo ove pikove. Ajde vidimo pikove na mainu. Lagani foder je bio. I ovdje će biti, sad ja ne bi da je jedan blizu 95-ice pa da uzmem nekog drugog. Jer verujem da ćemo Courtois dobiti još jedno 3 puta do kraja ovog videa. Gomez, ovdje ista situacija. Duplikat, iako nemam puno duplikata u klubu. Ali... ništa, uzet ću, u stvari nije ni bitno, uzet ćemo ovog Saint-Justea, kako god, nije nam sad nešto presudno, ta 95-ica, odnosno na 93-ku.
Nevjerovatno. Znači, samo da njega imam u klubu, ja bi morao njega dobiti. Ne, sad, pošto sam prvi pik zeznuo, zeznut ćemo i ovaj. Nebitno, uzet ćemo 2.93, 1.95. To je okej, okay. Rank 1, ali nebitno. Idemo ljudi na pekove, ove premium gold pack, te baš loše ćemo otvoriti, ovaj, ćemo ostaviti, nisu ni bitni. Ali ove sve što ima players u nazivu, to ćemo da otvorimo, ovaj, u nadi da može nešto da upadne. Ali kažem, eto sad, ovaj, tu ću ja praviti pauzu, bacivat ću sve u Dembelea što je duplikat. Ako bude bilo puno duplikata, mada onako prilično sam ispraznio klub, ali evo, Akunja bi već mogao biti duplikat. Ako nije tradable, nije duplikat Akunja. Negde sam ga vjerojatno bacio uz put u Sainta, Griezmana ili ovog. Saint Griezmann ili Varana, da. Tu trojicu sam već uradio sa foderima, pa sad ćemo vidjeti da mogu i Dembele, ali trebalo bi ljudi, pošto imamo i onaj 84 pack i 85 plus pack i 82. 82 naravno ne očekujem ništa, ali tu mi trebaju bukvalno i 82, 3, 4 gold kartice da bi lakše rešavao, pošto nemam ništa u klubu, da bi lakše rešavao tog Dembela. Premium Electrum Players, daj nam neku specijalnu. Samo board, dobro, kažem se, šta god da nam baci i gold kartica, Aspas, odlično, bukvalno nebitno. Sve prihvatamo. Premium Prime Mix Players, daj ovo. Može li nešto da upadne? Opa, ni board. Dobro. Ne da i jej, okej. Okay. Idemo dalje. Evo vidite, ovo su ovi pekovi iz Summer Swaps. Ili kako su ovo, Summer Swaps, nemam pojma. Ova tri komada imamo, to ćemo ostaviti za kraj. Imamo ova 2.85 plus puta 5, imamo puta 10, isti taj. Imamo ove jače, naravno, i ultimate pekove i šta god, to ćemo da otvorimo. Ajde još koji ovaj small electrum players. Ako u ovom ne dobijemo ništa, nećemo više te elektrume, oni me najviše iz nekog razloga nerviraju. Šta mi je dao silver karticu. Kako i da volim ove pekove. Idemo ljudi na ove jače. Prvo ćemo da otvorimo ove tradable pekove. Ajmo prvo rare players pack. Prvo ćemo te tradable da njih pošaljem na transfer listu šta god da upadne. Verujem da će biti duplikata. Evo ga Lafont, ne znam da li je on dupli. Dobio sam ga na mainu malo pre. Jeste dupli, tu je i Pereira upao odlično. Rare players pack. Ajde, konačno, bar u avgustu da nam se isplati. To smo poslali sve na transfer listu. 100k pack ide. Daj mi jej. Bez specijalne kartice, ni ne prikazuj mi ništa. To ide toc. Toc ide Englez, CM, Jude Bellingham, 96-ica. Vrhunski foder za Dembelea. Ma može. Nalagani. Jude, 96-ica. Isto, jedan top 5 sigurno CM-ova i dalje, baš jaka kartica, mada ko je uradio ljudi onog Jibril Sova, futis karticu, baš jaka, baš je jak, jedan od omiljenih sad trenutno CM-ova. Ovdje Alisson, njega sam dao jedno 10 puta u neki SBC već, opa Alisson, El Sharavi, odličan foder, još nešto na kraju, ništa. Poslaćemo ovo na transfer listu, možda sve to zatreba za neki naredni SBC, možda ću raditi ljudi ovdje i Neymara, tako da će mi trebati i foderi za Neymara, to ću vjerojatno sa coinsima, ali vidite da imam dosta coinsa. Food Captain, šta je ovo? Insigne, može Insigne, koliko je Insigne? 92-kice, može. Može 82 Insigne i Araujo pored njega. Za Ultimate Pack, evo ga, jedan inform. Ništa specijalno, ali s obzirom da tražim one Food Captains, mislim da će Insigne tu da posluži za neki SBC. Da li ću ovo nešto da otvaram? Mislim da ne. E sad, šta ćemo sad? Ajde otvorimo prvo ovaj. Ovaj zato što je najmanje interesantan, iako bi trebalo da je najinteresantniji zbog ranka 1. Ipak nije, ali šta je ovo? Silva.
Silva 94-ka, ići će on u Dembelea 100%, Kvadrado, Arnautović, ništa za prodati, to je sve, sve sami foder. E sad, idemo, pa ću ja usput radim Dembelea sa ovim duplim karticama. Šta prvo da otvorimo, ni sam ne znam, 82 plus, hajde prvo jedan ovaj, 85 plus, ali puta 5, mislim da sam ovo dobio iz onog Bundesliga kupa, ako se ne varam. Ide neki toc, šta ide, Wilson ide iz Fulama, 93-ka, strong link sa najvećim mitrom, može, nema duplikata, ovo je odlično, ovo je ljudi odlično, 90-ka najmanja, dve 95-ice, ovo je ljudi vrhunski foder, iz ovog peka, pa ja ne znam da li može bolje ovo, iskreno, ovo je odlično, ajmo još jedan taj, pošto nas je krenulo dobro. Idemo taj, pa ćemo onda onaj 82 plus, tu ne očekujem ništa specijalno. Ide Toti kartica, Donnarumma, može Donnarumma, odličan foder. Njega sam već bacio, čini mi se. Da, evo vidite, na primjer, ovaj pack nije toliko jak kao ovaj prošli, ali opet je skroz solidan. Ali tu upala jedna rare gold kartica. Idemo na ovaj 82 plus. Tu očekujem dosta rare goldova, što je okej, to mi treba, tako da ne žalimo se. Ide neki toc, Nemac, verovatno. Mislio sam da će biti Noer, ali Muktar. Čak nije ni Undav, mislio sam da će Undav, ovog se nisam ni setio, Muktara. 82 plus, da vidimo šta kažemo za ovo ljudi. Malo mi je ovo specijalni kartica, ali možda se pojave, ma da, ovo je... Za 82 plus mislim da je odlično ljudi, eto vi ma nema, ovo je... Ja mislim da... Teško da je moglo bolje, pišite ljudi uvek. Za svaki ovaj pack pišite šta... Šta vi mislite? Dalje, onako prosječan pack, iznad prosječan. Nisam toliko pratio, tako da stvarno ne znam. Nisam gledao šta ljudi inače dobijaju, ali za 82 plus ovaj vrhunski. Sad ću ovu trojicu da stavim. De Ketelere, Rafa i Gomez. Pa onda nastavljamo. Ajmo dalje. Stavio sam ovu trojicu u Dembelea. Idemo da vidimo šta ćemo sad da otvorimo. Dobio sam neki pek od rešavanja tog 91 sklada za Dembelea, ali mislim da tu ništa nije bitno. Da nismo propustili neku ništa. Imamo još par pekova. Ajmo prvo, ova dva ćemo ostaviti za kraj. Ajmo ovaj, iako je ovaj baš jak pek. 10.85 plus. Ovdje očekujem nešto jako da iskoči. Da li će opet neki golman da iskoči? Šta je ovo RV? Berardi, odličan. Berardi, odličan foder. To je jedna od kartica, ljudi, neko me pitao koja kartica po ocenama je brutalna, a in-game prilično tanka. Tu je Berardi. Čovjek koji ima nerealne ocene, ali in-game jednostavno nije dovoljno dobar. 85 plus puta 10. Mislim, ljudi, da je ovo moglo bolje. Felipe Corona su duplikati, ubacit ćemo u neki sklad. Ali ova trojica prilično tanka, međutim Valverde i možda čak ljudi najbolji desni bek, a posle Kordobe najbolji desni bek koji može da igra štopera in game. Znači posle Kordobe ovaj Valverde ljudi na štoperu 3-5-2 je odličan, on ide za neki coin se još uvek, tako da sačuvat ćemo njega svakako. Sad idem da ubacim Koronu Filipe pa nastavljamo dalje. Idemo dalje, Korona i Filipe ubačeni u 90... Rated SBC za Dembelea. Dembele je sve bliži. Imamo još dva peka. 84 plus. Ajmo prvo taj. Jedan od najjačih pekova. 84 plus i 85 plus. Ljudi su mi govorili da je 86 plus prevara. Ne znam što, ali verovatno jeste. Evo ga dupli Courtois. Rekao sam, što je ovo ljudi? Pokvarila se igrica. Courtois crta. Potpisuje se. Ne znam čija je ova slika. Napišite ako znate ko je ovo fudbaler na slici. Pošto ja ga ne prepoznajem, Courtois sigurno da nije. Ajde vidimo šta je iza Courtois, 95-ica. Chouameni, Višća, Diaby, Brevar, Koudi, ništa pretjerano, usable, 84 plus. Opa, ima ovdje ljudi specijalni kartica, koliko hoćete, ali... Samo je pitanje da li... Pitanje je da li je ovo dobar pek. Ja nemam pojma ljudi, stvarno. 84 plus, znači dobili smo
3.84, to je ajde okej. Okay. U stvari 4.84. Što se tiče 85-ica, 2.86-ice. Mislim, ovo je ljudi foder da se i Neymar uradi, verovatno. Meni tako deluje. Ali evo, ubacujemo u četvoricu, pa otvaramo posljednji pek. I imamo ljudi za kraj ovaj posljednji pek. Prije nego što ga otvorimo, obavezno ljudi bacite like i subscribe. Dosta vas nije subscribe-ovano na kanal, a gledate videe. Vama ne znači puno, meni znači dosta. Tako da bacite like, idemo da otvorimo ovaj posljednji pek. Dajte nam dobar foder. Za sad sam ja zadovoljan, ljudi. Ne mogu da kažem, i 82+, i 84+, ispoštovalo nas je maksimalno. Upada sad Ruben Dijas, 97-ica. Ja mislim da teško da može da upadne veći rating od ovog Rubena Dijasa. Ajmo da vidimo šta je iza za kraj. Da li je neki šlag na tortu? 85+. Oskar, dobro. Oskar i Ruben Dijas su za sad, da kažem, ajde, 93-ka je solidna. Ovo nije nešto. Ovo mi se ne sviđa. Za sad ova prva strana, 85+, ljudi. Puno mi je ovo 86-ica i 5-ica. Sa ove strane, pa ovako kad pogledamo, i nije toliko loše, tu je Valverde. Valverde duplikat. Do pre koliko mjesec dana je baš vredeo, sad i ne toliko nebitno, već ću da stavim u Dembela. Šta kažemo ljudi za ovaj pek? Ovaj pek mislim da je najslabiji s obzirom da je 85+. Dosta specijalnih kartica, ali opet dosta i ovih nekih goldova, što je okej za Dembela, tako da... Ne žalim se ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se sljedeće nedjelje ponovo, do tada, pozdrav ljudi.